Danas imate test. Nadam se da ste spremni. Hajde, možete početi. Test, ozbiljno? Rešit ću ga za 5 sekundi koristeći GPT chat. Da, svaka mi. Moj telefon. Amber, ne smeš da koristiš telefon. Tako si smešna. Pogledaj ovde. Ovo je varalica. Da, sakrila sam je u rukavu. I nijedan magnet mi ne može ništa. Gospođice Betty, gde vi virite tamo? A šta, nigde učinilo vam se? Dobro, ali pratim te. Jeste videli? Sve uspelo. A moja metoda varanja zaista radi. Gledajte, svude imam puškice. To je tako cool. Sad ću sigurno dobiti peticu za test. Da, tako sam pametna. Gledam te. Nećete ništa sakriti od mene. Dovoljno. Sad ću proveriti gospođicu Betty. Ponaša se previše sumnjivo. O da, to su puškice. To neće proći kod mene. Sad ću sve izvući iz tebe. Znala sam da me varaš. Šta sebi dozvoljavate? Dosta. O ne, šta sad da radim? Neću rešiti sam ovaj test. I tako će biti sa svakim ko želi da me prevari. Jel vam jasno? Dobro, ja počinjem. Ja sam se spremala kod kuće. O ne, olovka mi se slomila. Moram da nađem novu rancu. O, čokolada. Ali ne želim je za sad. A to je moj ljubimac Paco. Volim ga. Otkud ti mom rancu? Trebao si da budeš kući. Okej, vraćaj se nazad. Opa, nalepnice. Super. Odgovore mogu označiti nalepnicama. Da, uspela. Svaka mi čast. Jao, a šta ja da radim? Ne znam odgovore. Ne mogu da padnem na testu. Onda mi tata neće kupiti jahtu. Tačno, treba mi pomoć. A evo i Sema. On je moj čuvar. I uvek mi pomaže u svemu. Hajde, pošalji mi odgovore. Hajde. Šta? Ne, to neće uspeti. Neću dozvoliti da Amber prepiše odgovore. Šta? Moj sto gori! Kako se to dogodilo? O ne. Požarni alarm se uključio. Sad je sve mokro. Dakle, to je zbog vas, devojke. Obe dobijate dvojke. Čekam vaše roditelje u školu. Šta je to? Ja sam završila. Svaka čast. Ovo je nagrada za vaš trud. Devojke, dobila sam nagradu. Cool. Mama i tata će biti ponosni na mene. Devojke, uskoro ćemo imati maturu. Ja ću izabrati kraljicu na njemu. Hoćete ići? Naravno. Ja ću. Treba odmah razmisliti o odeći. Šta je mam u svom ormariću? Wow, tu je toliko novca. Savršeno. To je dobra ideja. Imaću haljinu napravljenu od novca. Ja ću biti najbogatija kraljica. Kako cool. Zelena boja mi tako dobro stoji. Tako si lepa, Betty. Da, uzmi pare i odlazi, Lindsay. Baš si bezobrazna. Kako se usuđuješ da bacaš pare u mene? Dobro, i ja ću napraviti sebi lepu haljinu. Svi će mi zavideti. Šta to imam ovde? Samo paučinu. Ko se to smeje? Pa to je Betty. Uvek mi se smeje. Šta da radim? O ne, i ormarić mi se slomio.
Ali to je dobra ideja. Šta ako napravim sebi haljinu od kartona? Mislim da je to baš dobra ideja. Aha, zatim ću dodati nekoliko kesa. I ovaj papir. Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Eto. Wow, Lindsay, tvoja haljina izgleda prilično dobro. Iako je napravljena od smeća. A? Odakle dolazi taj vetar? To je moj zlatni ormarić. U njemu je instalirana super brava. Sa mojim otiskom dlana. Da. Gledajte, unutra ima puno haljina. Wow, sve je tako lijepo. Koju da izaberem? Možda ovu? Ne, to više nije moderno. A šta je sa ovom haljinom? Strašno. Sljedeća. Wow, da. To je baš ono što mi treba. Wow, Amber je tako lijepa. Šta ste zaboravili ovdje? Odlazite! Izgledam predivno. A vreme je da odemo na matursko večer. Jeste li vidjeli modeću? Vaše haljine su ukrasne. Dakle, vreme je da osvojim titulu kraljice. O ne, sad ću pasti. Gospođice Amber, kako ste? Ojoj. Toliko dugo sam čekala ovo večer. Sve mora biti savršeno. A to je kralj večeri. Zaslužio je tu krunu. A ja ću biti njegova kraljica. Hej, sklonite se. Ja sam ovdje kraljica. Ćao, Ken. Ja sam tvoja kraljica. Wow, Betty, kakva cool haljina. Što ona sebi dozvoljava? Ne, ja ću biti kraljica. Samo treba da uništim njenu haljinu. Šta? O ne, moja haljina? Kraljica ne može biti u mokroj haljini. To je smešno. Betty, bolje da odeš. Da, odlazi, Betty. Znam da si ti kriva. Šta sebi dozvoljavaš? Sramotila si me. Tako ti treba, Amber. Što? Kako neočekivano. Ostala sam kraljica mature. Kako sjajno. A Ken je moj kralj? Neću to staviti tako. Sad ću uništiti joj haljinu penom. Da. Tako ti treba, seljanko. Šta se dešava? Lindsay, postala si još lepša. Šta? Zaista? Sad izgleda mnogo bolje. Moja haljina i cipele su savršene. Da, budi moja devojka, Lindsay. Naravno, pristajem. Sklonite se. Plesat ćemo naš prvi ples. Volim te, Lindsay. Ćao svima, ja sam nova učenica, zovem se Jess. To je moj labubu, sama sam ga napravila. Šta? Ozbiljno? Pa on je grozan, luzerko. Skloni se s puta, štreberko. Gledajte šta ja imam. To su originalne igračke Labubu. Da, imam 5 komada. Šta to pričaš? Hajde, dođi ovamo. Eto kako izgleda pravi Labubu. I za razliku od tvojih, on ne visi na rancu. On nosi moj ranac. Šta? To je neverovatno! Ojoj! Nisam mislila da u ovoj školi ima toliko bogatašica. Jadni Labubu. Zašto je na lancu? Hajde, kreni, idemo dalje. Moram da te pokažem celoj školi. Ne, Labubu, ne odlazi. Baš mi ga je žao. Moram hitno nešto da smislim da ga oslobodim. Da vidimo šta imam. Aha, to
moj doručak, odlomit ću poklopac i basit ću ga da pokidam lanac. Sklonite se svi! Da, uspela sam! Šta? Kakav je to zvuk? Šta je sa mojim lancem? Moj labubu! Šta? Lanac je pukao, ali ko je to uradio? Da, slobodan sam! Hvala ti puno! Spasila si me! Sada mogu da se vratim kući svojoj porodici! Pođi sa mnom, upoznaću vas! Svidjet ćeš im se! Šta? Gde? Ali ti si moj! Ćao, vidimo se! Ćao, Molly! Hoćeš da ti poklonim jednog svog? Ne bre! Pa dobro. Ja, ovaj škola je totalni cringe. Svuda sama sirotinja. Jao. Okej, sad ću svima da pokažem kako se provode pravi bogataši. Ovo u životu nigde nećete vidjeti. I da, direktan pogodak. Što je to? Ko je to uradio? Luzeru! 98, 99, 100. Izgleda da ovo više nije moja loptica. Baš je čudna. Šta je to? Golf u školi? Strašno. Okej, gde je moj neseser? Vreme je da popravim šminku. Počet ću od očiju. Da, stavit ću senke. Zatim nacrtati stelice. Dodati pegice. I obavezno namazati usne. Tako sam Apči! Ups, izvinjavam se. Evo mog ormarića. Da vidimo. Udžbenik iz matematike. A kome to treba? Ali ovo je već nešto zanimljivo. Obožavam da vozim skijt. Zahvaljujući njemu u prošloj školi su svi mislili da sam cool. Gledajte šta mogu. I moj glavni trik. Gledajte pažljivo. Ne izgleda da je to nastavnica. Jao! Padam! Ajoj! Kako boli! Zabranjeno je voziti skate po školi. I ne pravim izuzetke ni za koga. Uzmi taj udžbenik i brzo u učionicu. Hajde! Odlazite svi. Čas počinje. Krenite! Gospođice Phoebe, a možda biste za mene ipak mogli da napravite izuzetak? Šta je ovo? Novac? Ja se ne kupujem! Zapamti! Marš na čas! Pa dobro. Svako može da se kupi. Pitanje je samo čime. Šta je to? Dijamant? Dobar pokušaj, Molly, ali ne. Idi na čas. Nemoj terati sve da te čekaju. Ova deca me izluđuje. Strašno. Jau, vreme je da i ja idem na čas. Dakle, deco, danas svi pišete test. I za svaki pokušaj prepisivanja odmah dajem kec. Jel vam jasno? Hajde, možete da krenete. A ja vas posmatram. Vam pošto trik sa parama nije prošao, vreme da iskoristim svoj rezervni plan. Tako je dobro što sam se unapred pripremila. U ovoj slamčici imam papirić sa odgovorima. Treba samo da ga izvučem i eto. Dobra ocena mi je u džepu. Direktno ispred sebe vidim metu. Prepisivanje, jeli? Ja to neću dozvoliti. O ne! Bože! Da, uhvaćena si.
Upozoravala sam vas. Pala si na ovom testu. Moj plan je mnogo jednostavniji i bolji. Hej, Štreberu, hoćeš li malo da zaradiš? Ajde, reši taj test umjesto mene i požuri. Jo, ovaj test je tako težak. Joj, još mi se i olovka polomila. Gde mi je ranac? Ne, to nije to. Ne, bre. O, kečap. O, to bi moglo da mi pomogne. Da, sad ću da uzmem čekicu. I eto, mogu nastaviti da rešavam test. Još malo. Odlično, ja sam završila. Vreme ističe. Hej, Štreberu, gde je moj test? Daj ga ovamo brzo. Šta? Jedinica? Je li ovo neka šala? A nisam ti za ovo dala pare? Pa kakve šale, draga moja. To je zaslužena jedinica koju si dobila zato što si pokušala da prepisuješ. Poznati su mi svi vaši trikovi. Ne možete me prevariti tako banalnim forama. Dakle, šta imam ovde? Jasno. Neko je ipak uspeo. Izvoli, zaslužena petica. Svaka čast. Jao, ma daj, nema na čemu. Možeš da se odmoriš. A vi učite. Posle škole danas idem na probu. Imam svoj rock band. Jao, to je tako cool. Seme, ti si tako lep. Zdravo, lepotane. Hoćeš li sa mnom u šetnju posle škole? Ili da pođeš sa mnom na sladoled, ja častim. Kata lepotice. Hej, a šta ti hoćeš? Smetaš mi da prođem do ormarića? Da, izvini, naravno, prođi. Hvala. O ne, moj skejt. Skoro sam zaboravila da ga je nastavnica polomila. Šta sad da radim? Nemoj tako da brineš. Znaš, video sam kako dobro voziš. Izvoli, poklonit ću ti svoj skejt. Čak ću tvoje ime napisati na njemu. Baš bih voleo da vidim tvoj glavni trik. Wow, Seme, hvala ti puno. Kako si dobar. Nema veze, nas dve uvek imamo rezervni plan. Momci, hajmo u šetnju. Da, vodimo vas na sladoled. Neka idu, a bez njih će nam biti bolje, jel da? Ups, ne gledajte, molimo vas. Jao, strašno, hajmo odavde. Delim WC sa ovom siromašnom. Oho, a Bel ima tako luksuzan toalet. Naravno, imam čak i toalet papira, dragulja. A ja imam od $1. Odlično izgleda. Pogledajte. A ja imam... na mom toalet papiru je neka sluz. Kako odvratno. Uj, ne sviđa mi se. Bacit ću to. Kakav je to zvuk? WC šolja će sada eksplodirati. Ne. Pogledajte, sad je ceo toalet u odvratnoj sluzi i peni. Moram da bežim. Ne, ti ćeš ostati ovde. Ovo je bilo sjajno. Tako joj treba. Otvorite, molim vas. Pustite me da izađem. Ne. Devojke, molim vas. Pogledajte, sad sam sva u ovoj zelenoj peni. Jako smrdi. Fuj, odvratno. Ti si smešna. Stanite, nevaljalice. Odmah operite toalet. Ovaj nerad ste vi napravile. Znači vi ga morate uspremiti. Odmah. Jao, kako odvratno. Sad ću povratiti. Bela, peri to bolje. Ne želim da nas teraju da sve ponovo peremo. Trudim se, ali to je jako odvratno. Loše mi samo od pogleda na to. Jao.
Berite bolje, devojke, i nemojte kasniti na časove. Ovog puta treba da napravite savršenu haljinu za lutku. Ko dobro obavi posao, dobit će odličnu ocenu. Obožavam ovu aktivnost. I ja imam lutku, baš je lepa. Imam čak i nekoliko listova šarenog papira sa koncem. A šta vi imate? Da, moja lutka ima svoj sto sa šminkom. Oho, Bela, kako sve sija. Da, jer je to sve zlato. Moja lutka ima najskuplji zlatni češelj. Ne, ni nešto. Želim da promenim frizuru. Naravno. Sad ću otopiti jednu zlatnu polugu. To neće dugo trajati. Sad čekajte još malo. O, da, to je to. A vaše tečno zlato je spremno. Izvolite. O, da, a sad ću da umočim lutku u ovo tečno zlato. Oj, spalo odlično. Baš mi se sviđa takva frizura. To je baš u tvom stilu. A šta ja da uradim? Dobro, sad ću pronaći češelj za lutku. Ne, to nije to. Evo češlja. Očešljat ću svoju lutku. Hajde. Čekajte, šta je to? Fuj, kosa je sva u sluzi. I devojke mi se opet smeju. Moram to brzo da popravim, ali kako? Smislila sam. Sad ću ošišati svu kosu. To je najlakše uraditi sa makazama. Odlično. A sada uzimam pređu i lepak. Dakle, naneću lepak na glavu. A posle zalepiti pređu. Super mi ide. Baš mi se sviđa kako je spalo. Njena kosa je tako lepa i mekana. Devojke, a šta vi imate? Moja lutka će imati također lepu kosu. Prvo je treba očešljati. Odlično. Sada uzimam šarene pramenove i prikačit ću ih na kosu. Odlično. Sada izgleda tako lepo. Pogledajte. Ali to još nije sve. Sad ću uviti lepe lokne. O, da, divno. Sa frizurom sam završila. Ali treba sad izabrati neko lepo odelo. Kako vam se dopada ova haljina? Ne, ni nešto. Možda ova ili ova? Jao, koju da izaberem? Sve nije to. Da, ovo je savršeno. Sada moja lutka izgleda tako lepo. Oduševljena sam. A meni treba stilista. Evo te. Hajde, brzo izaberi moje lutki prelepo odelo. To je lako za mene. Sad ću nešto smisliti. Imam savršenu zlatnu tkaninu. Sad ću brzo sašiti haljinu po njenim merama. Eto, sve je gotovo. Izvolite, vaša lutka je u savršenoj haljini. Da, to izgleda divno, sviđa mi se. Šta ja da smislim za svoju lutku? Znam! Imam mnogo šarenog papira. Sad ću oblepiti lutku šarenim komadićima. Bitno je koristiti različite boje. Pogledajte kako lepo je spalo. Više niko nema takvu haljinu. Da li ste već završile? Onda mi pokažite sve lutke. Prvo Bela. Kakva lepa zlatna haljina. Ni loše. Dajem 5+. Znala sam da će vam se dopasti. A sada lutka Liv. Kako lepo sjaj haljina. Baš je moderna, sviđa mi se ideja. Ovo je samo 5. Moja prva 5, hvala. Ova haljina izgleda tako drsko i moderno.
Zanimljivo. Ali šta se dešava? Ej, prestanite da polivate vodom moju lutku, devojke, dosta! Jao, ovo izgleda odvratno, Jess. Mogu ti dati samo 4. Ali tako sam se trudila. Imam tako lep burger za ručak. To mi je pripremio lični kuvar. Šta? Da, ja imam set sushi. To je prelepo. A siromašna Jess nema ništa. Nema dovoljno para za hranu. Hajde da vidimo šta su mi roditelji stavili. 2 komada buđavog hleba. O, to su moje drugarice Buba Švabe. Ćao, čao. Tako sam gladna. Šta je to? Buba Švaba? Kako odvratno! To je prelepo. O, ne, to je neka buba! Sklonite od mene! Šta? Pobegli su? Znači, sada je njihova hrana moja. Super! Dakle, prijatno mi? Da, to je prelepo. I burger je tako dobar. Nikad nisam jela ovako nešto. Hvala vam, moji mali prijatelji. A vi ste najbolji. Dakle, da počnem? Tačno. Da vidimo šta ima zanimljivog u smeću. Nemate pojma koliko dobrih stvari ljudi bacaju svaki dan. Ovaj štapić će mi trebati. Stavit ću žvaku na njega. A sad ću ga zalepiti na pod. Da, to će biti baš dobro. Pogledajte. Ali nešto nedostaje. Ideja. Uzet ću slamke i odseći ću višak. A sada ih treba spojiti među sobom. Koristit ću sve što imam. I stavit ću slamke na zid. Da, u prvoj sobi je već i zid i pod. Tiffany, a šta je kod tebe, Jao, kod mene će sigurno biti bolje. Moram pozvati svog pomoćnika, robota psa. Evo ga. Ćao, druže. Hajde, dodaj malo šljokica mojoj kući. Wow, odličan posao. Dobar dečko. Bravo. Ali još moram napraviti tepih od ove tkanine. Hajde, uključi laserski vid. Da, svaka čast. Savršeno. Hvala. Stavit ću tepih na pod. Jess, jel mi zavidiš? Što bih? Ja imam bolju ideju. Uzet ću kineske štapiće i štapiće od sladoleda. Zatim ću izvaditi lepak i zalepiti štapiće među sobom. Još malo i napravila sam ovakvu kocku. Stavit ću je u kuću. A sad mi treba malo tkanine. Uzet ću je iz majice. Da. Super. I treba mi još sunđer. Spojit ću 2 sunđera i pokriti tkaninom. Pogledajte, napravila sam dušek i stavit ću jastuk. Super! Još jedna ideja. I seći ću pakovanje od Skittles. Da, to izgleda baš lepo. Krevet je ispao mnogo dobar. Tiffany, a šta si ti smislila? Šta to radiš? Prestani da se smeješ. Sečem, ligavac, ništa mi ne ide. Dobro, ostavit ću to. Treba mi blaster za smanjivanje. Evo ga. Uključit ću režim smanjivanja. A sad ću ga isprobati. Da, savršeno. To je najlepši krevet za moju barbiku. Stavit ću ga u sobu. Tako je. A dodat ću još fotelju. Eto, šta ćeš sada reći, Jess? To nije loše. Ja sam napravila fotelju od stare flaše. I još sam i sto napravila. A sad ću uzeti stare kutije od šibica. Spojit ću ih zajedno i eto, pogledajte. Ali nešto sam zaboravila. Tačno. U magazinu imam lepe slike. Sad ću ih iseći. Tako je.
I okačiti u sobu. Ovdje. O da, baš lepo. Sviđa mi se. Zapalit ću selfie. O da, odlično. Ispala je prelepa slika. Okačit ću je u sobu moje barbike. To je to. Prvi sprat je spreman. Sada hajde da napravimo drugi sprat. Wow, vaše sobe su tako različite, ali tako lepe. Šta je smislila Tiffany? To je genijalno. Moram hitno u prodavnicu. Ćao. Dobrodošli u našu prodavnicu Tehnopark. Šta vam treba? Dođi bliže. Gledaj ovdje. Da, stolice, kuhinja, slavine i ormarići. Mogu vam ponuditi tehniku. A kod vas je furnitura. Jo, niko me ne razume. Trebaju mi mali modeli. Možete li mi prodati to? Nigde to nisam video. Šta je ovo? Koliko para? Jao, nevjerovatno. Čekajte, znam kako da vam pomognem. Uzmite kuhinski set za lutke. O da, to mi treba. Sada moja barbika ima kuhinju. Ostalo je samo sve staviti. Aha, kuhinja je na mjestu, stavit ću sto i stolice. Moja barbika će svaki dan doručkovati ovdje, a još ručati i večerati. Jo, Tiffany ima baš lepu kuhinju, a šta ja da radim? Pogledat ću u smeću. O, žvaka, super. Mogu napraviti suđe od toga. Napravit ću tiganj, tanjir, stolicu i frižider. Ekstra. A vreme je da stavim kuhinju. Tu će biti frižider, sto i stolice. Dodat ću suđe. Pogledajte, sve to sam sama napravila. A šta još da dodam? Potražit ću u smeću. O, papir. Cool. Treba mi flomaster. Super. Nacrtat ću pruge na papiru. Horizontalno i vertikalno. I spašće mreža. A sad ću obojiti kockice šarenim flomasterima. Imam nekoliko takvih papirića. A zalepit ću to na treći sprat. O, baš lepe tapete su ispale. A sad ću iseći WC šolju od papira. I nju ću napraviti sama, da. Eto, stavit ću u kupatilo. A zatim mi treba kada i tepih. Svaka mi čast. Evo, kako jeftino kupatilo imaš. A moje će biti bolje. Našla sam set zlatnih Lego kocka. A sad ću napraviti kraljevsko kupatilo. Eto, pogledajte kako lepo sjaji. Stavit ću kupatilo, WC šolju i slavinu. Moja barbika će biti srećna. Wow, devojke, vaše kuće su potpuno spremne. Hajde da vidimo jeftinu kuću Jess. Super! A sada skupa kuća Tiffany. Divno. Svaka vam čast, devojke. Ćao, Tiffany. Odlučio sam da ti poklonim auto za tvoju lutku. O, Sam, hvala. To je predobar poklon. Najbolji si. Ju, šta je to? Fuj. Jess, sam napravio taj auto. Hajde da se provozamo. Deni, auto je super. A njihov je baš bez veze. Jeftine i skupa kuće su spremne. Hajde da se igramo.